može uvijek da bude malo i više, ali dobro. Šta vam je najveći izazov ovih dana kada je reč o vremenu? Pa najveći mi je izazov praćenje onoga što, kako bih rekao, ono što se dešava s polja, da nekako procenim, predvidim kako će to uticati uskoro i na naše poslovanje. Je li ima uticaja ovo što se dešava u svetu i na... Imaće. Imaće, ali da? Imaće. Bojim se da će imati. Nadam se da neću biti u pravu. Imaće, ali mi se čini da još niko o tome ne razmišlja trenutno. Dobar dan prvo za danas. Kako ste vi nama danas? Ja sam odlično u vašem društvu i u ovom lepom studiju. Hvala vam što ste došli, što ste gost Kako si na poslu sa Anom i Vesnom. Sa nama je danas Vladimir Miletić. On je i ekonomista, i pisac, i poslovni mentor. Za njega inače je važilo dok je bio direktor da je jedan od najneobičnijih direktora. Formirao je ekonomiju uspeha, o tome ćemo nešto kasnije pričati, ali pomaže i preduzetnicima, ali i njihovim zaposlenima. Pošto je i tema našeg podcasta negde kako se osjećamo dok radimo posao, Vlada je zato sa nama danas, ali voljela bih na početku da mi kažeš šta je ono što ti ljudi najčešće kažu hvala, dali ste mi konkretne savete, a da ste vi pisali. Hvala na najavi i zanimljivo mi da čujem kako ste vi shvatili ono što radim, kako ste to primetili, opisali. Ljudi mi, i isto tako mi je interesantno da čujem reakcije ljudi na ono što pišem i radim. Rekao bih da se najviše zahvaljuju na tome što im jednostavnim rečima opišem neke pojave za koje su mislili da su mnogo kompleksne, složene i nekim običnim rečima koji su lako razumljive i onima koji su, da kažem, više u poslu i onima koji su možda čak i početnici. Ja to testiram na nekim ljudima koji imam u okolini, koji ponekad čak i nisu uopšte u poslu i ako njima bude razumljivo, onda znam da će biti razumljivo svima. Tako da je moj stil i način pisanja da on bude lako razumljiv i da ne upotrebljavam složene izraze, naročito ne ekonomske, nego u stvari da nađem način ili priču kojem ću to sve predstaviti ljudima. Hvala na tome u ime svih i naših čitalaca, jer ja znam, na primjer, kada ja pišem neki tekst baš na ekonomske teme, uglavnom mi ljudi kažu može li to još jednostavnije i stvarno nekada je, kažu, najteže objasniti jednostavne stvari, ali i da nekako kažemo ljudima da ekonomija i financije i preduzetništvo nije bauk, nego da zaista možemo i mi da naučimo svašta nešto, a da ne moramo da čitamo neke stručne časopise, nego da zaista čujemo od onih koji su stalno u tom poslu. Sada, vi imate i blog koji se zove Dnevnik jednog direktora i okuplja zaista veliku zajednicu i preduzetnika i radnika i znam da je njegov vrednost zaista nemerljiva, jer tu imamo i anegdote i razne savete, pa primere, vrlo onako lepo opisane. Koliko je značaj toga, da li uopšte i vi shvatate koliko zapravo imate armiju pratilaca kada je reč o blogu? Iskreno da budem ne znam, ali se nekada prijatno iznenadim i nekim reakcijama i onome što oni komentarišu i što pišu. Moram reći da sam najviše ponosan na način na koji se komunicira na blogovima koje pišem i društvenim mrežama i o nekim stvarima gde se ljudi ne slažu, jer lepo ste rekli, blog je namenjen i poslodavcima i zaposlenima i nekako iz različitih uglova predstavljam stvari, ali retko kada, da kažem, dođe do onoga što često viđem na drugim mestima, da se u tom neslaganju akteri vređaju ili kako bih rekao da padnu neke teške reči. Volim svoje čitaoce zato što umeju pre svega da komuniciraju i umeju da razmišljaju. Ako me pitate šta je ono što nekako vidim kao efekat toga jeste da ja sam nekako možda neki moderator diskusije, ne onaj koji sad kaže ovako mora ili ovako je jedino rešenje, nego u stvari pitam ih nekada kako oni razmišljaju o nečemu. Nekada ja dobijam, tako da kažem, feedback i ja učim iz onoga što pokrenem neku temu,
Tako da to nije onaj klasični, da kažem, blog gde ja sad nešto prosipam samo mudrosti, a svi ostali treba da slušaju, nego u stvari poenta da razmišljamo svi. I vrlo često mi se desi da nešto što napišem, kada ljudi i vrlo su slobodni da napišu nekada niste u pravu ili ja mislim drugačije. Jako mi je bitno da to pozdravim, jer ne može svako sve da zna. I druga stvar, imamo različite uglove, različita poimanja. Nekad, tek kada napišem nešto i na osnovu reakcija shvatim da je moj ugao potpuno bio drugačiji, odnosno da gledam iz druge perspektive koju neko kome se obraćam uopšte nema ili ne može da razume. I onda kada dobijem te odgovore, naravno bude mi drago ili se ispravim ili čak se zahvalim. Upravo ta diskusija je jedna od važnih stvari, evo ja koja pratim i ekonomske forume i konferencije, čini mi se nekada da se određeni forumi koji se godinama ponavljaju, fali diskusija. Zapravo, održe panel, kažu što imaju, obično pripremljeni budu svi preduzetnici koji učestvuju na takvim forumima, ali nema te diskusije, nema koraka dalje, ne čujemo ništa, šta bismo mogli dalje da čujemo zaista neko mišljenje koje može kasnije da se upotrebi kao neka prognoza, analiza. Nekako mi je to malo isprazno, tako da je ta diskusija vrlo važna, ali znam i da ste kao mlad čovjek počeli da radite kao direktor. Evo sada u skladu s tim blogom, kako izgleda dnevnik, odnosno dan jednog direktora, a prema vašem iskustvu u Srbiji? Ako me pitate u vremenu kada sam i bio, znači, spletom zanimljivih okolnosti, postao sam veoma mlad direktor i, ajde kažem, preskočio sam neke nivoe koje bi možda bili logični u toj karijeri, ali mi je ta situacija mi je donela da tu potrebu, odnosno obavezu da se snađem kako god znam i umem. To je kao da skočite u reku koja je onako prilično brza, a ne znate da plivate i mašete rukama i nogama, pokušavate da se održite, tako da je moja ta karijera na početku bila otprilike tako da trudio sam se da sa onim što sam znao i što sam naučio, niko vas ne sprema da budete direktor. Ja sam završio ekonomski fakultet i nas su učili tu razne ekonomske pojmove, teorije i sve ostalo, ali kad stanete u tu ulogu da vi vodite određenu grupu ljudi, da oni vas gledaju, očekuju da im date uputstva, procene, mišljenja. I tu na početku sam, eto, ako bih rekao šta je bila neka prva možda zabluda na tom mestu, a to je, mislio sam da moram sve da znam. I kao što ste rekli, oko ove malo pre diskusije i na raznim forumima, nas uče ili možda je to i mana jednog dela fakulteta, ali uče nas u stvari da mi moramo sve da znamo, odnosno da budemo spremni da damo sve odgovore. Tako da sam se ja nalazio često na početku toj poziciji kao na kviz, kao da sam na kvizu, neko treba postaviti pitanje i ja sad ako u roku od 5 sekundi, 6 sekundi nemam odgovor, osjećam se nekako nedovoljno dobro, jel? Ali posle sam u stvari shvatio da pravo vođenje podrazumeva pod jedan da budete svesni da ne da ne znate mnogo, nego vrlo malo znate od svega onoga što taj posao podrazumeva. To je jako široko i rad sa ljudima je nešto najsloženije. Možda i najteže, da. Najteže, da. I shvatio sam, i zato su ti poslovi plaćeniji u odnosu na neke druge, jer radite za razliku, ajde kažem onako, nekoga ko radi sa mašinama i gde onako postoji jedan ustaljeni sled operacija kako će mašina, šta će uraditi, ovde nemate to, znači kako bih rekao, svaki naredni put će biti drugačije i očekujete nešto novo
i drugačije od ono što ste predviđali. Tako da, kada sam se, eto, tako kažem, navikao ili možda čak i oslobodio toga da moram da dam odgovor ili da ne smem da kažem ne znam, onda je počelo sve da bude, da kažem, onako drugačije. Tako da, eto, početak svega je da kada dođemo na tu poziciju, naravno, ne treba ići sad govoriti ja ne znam, ne ići u tu krajnost, ali u stvari biti dobro i sa time da... I pitati i tražiti pomoć. I pitati i tražiti. Znači, ne znati je jedno, ali ako vi znate ko zna ili u stvari ako pitate ljude šta bi oni uradili, pokreće se ta diskusija o kojoj smo govorili i onda niste toliko izloženi da vi samo morate da date odgovor i da date da date rešenje. U tom smislu, koliko je danas važno znati i prepoznati da današnji direktori nisu samo oni koji upravljaju kompanijom ili svojim biznisom, nego da su i mentori i da možete i kao radnik kod njih da tražite i određenu pomoć, savet, da ih ne gledaju ljudi samo kao nedostupne osobe, što često biva u preduzećima. To ste u pravu, ali tu postoji još jedna, sa strane zaposlenih, rekao bih da postoji jedan, ne mogu kažem strah, ali možda čak i neko mišljenje da šefovi, direktori ne žele da budu pitani ili ne žele da podele svoje znanje. Skoro sa svima sa kojima sam, naročito sa onim najuspešnijim vlasnicima biznisa, menadžerima, kada sam ih pitao šta bi oni voleli kod svojih zaposlenih izgleda, on kaže, pa voleo bih da mi više dolaze i da mi traže znanja, da stiču znanja. Ne mora samo da bude od njega. Znači, mnogi od njih su spremni da finansiraju obuke, seminare, kurseve, ali ono što mi kažu da malo dolazi tog feedback, odnosno ne dolazi taj potražnja sa strane zaposlenih. S druge strane, zaposleni onako nekako očekuju ili želeli bi, ali to smatraju da ako pitaju da će im se to zameriti a opet poslodavci ne žele da nekako naturaju i svoja znanja, tako da to nekako svi su ušančeni u nekom svom razmišljanju, a jedni i drugi bi želeli ili barem smatraju, sve više vidi da znanja se ne završavaju, sticanje znanja se ne završava sa završetkom školovanja, bez obzira da li ste završili srednju ili fakultet. Ja evo i sa svojom decom koja su sada tinejdžeri, završavaju srednje škole, svaki dan učimo, ja učim, supruga uči, deca uče, ja više učim sada nego dok sam studirao, a mislio sam kad završim fakultet, to je to. Vole bih malo više da porazgovaramo o tome kako prepoznati konflikte na poslu, ali konkretno kada dolazi do nekog jaza između zaposlenih i nadređenih i koliko je važno govoriti o tome, kako vi vidite kada u timu prvo dođe do problema u komunikaciji? Odnos poslodavca i zaposlenog je jedan kompleksan odnos koji utiče i na rezultate kompanija, rekao bih presudno utiče na rezultate kompanije, a svakako i na sam uspeh i kako će se zaposleni osjećati u toj firmi. Pre svega, taj odnos je da kažem zavistan i različiti su u toj hijerarhiji, različiti su položaj zaposlenog i poslodavca. Problemi se pojavljuju i sa jedne i sa druge strane. Od strane poslodavca vrlo često, na što često ukazujem im, ali imaju utisak da ako zaposlenog plaćaju, da u stvari ga i posjeduju, što je potpuno različito i pogrešno, znate. I u toj, tako da kažem, u tom svom utisku, da su oni mnogo važniji u tom odnosu, prelaze granice. Zaposleni s druge strane, na te prelaske granica ne reaguju, jer
plaše se da ako postave granicu, da će ih kazniti, eliminisati, da će ostati bez plate od koje zavise. I kako stvari ono počinje? Znači, počinje tako što jedna strana prelazi granice, druga to nekako prihvata, odnosno ne sme da odreaguje i sve više onda to povlačenje ovome daje još više da može da nastavi, nema posledica i to počinje tako, na primjer, ajmo danas da radimo duže zato što imamo više posla i ljudi kažu ok, ajde radimo, sutra dan to postane još duže i oni ipak ćute zato što ako sam juče rekao da ću ostati, kako ću dalje. I tako se nastavlja dok ne dođete do toga da se podrazumeva da ste ceo dan na poslu, da vam se to ne plaća, jer ono, kako bih rekao, niko ne traži, svi onako se zgledaju i svi su nezadovoljni, a da tako kažem, vlasnik dobija ili poslodavac dobija utisak da je ekstra profitirao, jel? Znači sada ono što je plaćao 8 sati sad dobija za 12. Ali to kvari i atmosferu i da kažem, to je početak jednog lošeg odnosa. Htjela sam da ispričam jednu situaciju baš iz života. Prijateljica je dobila direktora stranca, on je odlazio posle određenog perioda i kaže, u ovoj firmi postoje 3 osobe kojima bih sve dao, koliko su bile posvećene, koliko su rezultati za njih. Jedna od tih osoba si ti, ali ti nikada ništa nisi tražila. Tako da možda je i upravo ono što ste rekli predrasuda da direktori neće da govore i da preduzetnici nisu spremni da podele svoje znanja i malo pre smo to pomenuli da stvarno ljudi plaše nekada da pitaju i nažalost zbog plate prvo i znamo svi kakva je situacija ovde i baš je u knjizi jedan odmah govori o tome da kažu moj šef je grozan i da se na tome završi. Da li je zaista tako? Da li mi zaista ne možemo ništa kao radnici da uradimo da bismo poboljšali svoj status ili bar probali da pitamo koji je to put kojim možemo da idemo dalje? To je odlično pitanje, odlična tema. Ja ću odmah kažem, nije tako, odnosno situacija kada nalepimo tu etiketu šef mi je grozan ili na mom poslu ne može da se niti napreduje, niti oni vide, znate kada kažu, oni ne vide koliko ja vredim. Radi se o tome da time prebacujemo i odgovornost sa sebe na te neke druge ljude ili okolnosti i odjednom mi ne možemo ništa tu da uradimo, to je to. I sve što nam preostaje to je da patimo u sebi, da se nerviramo ili još naravno sa kolegama da ogovaramo šefa i firmu. To vam je, ako niste zadovoljni na poslu bilo čime, to je znak da nešto na sebi treba da promenite da bi ta druga strana i videla. Znači, ako vi kažete da ste mnogo dobar radnik, što ja često i verujem ljudima kad mi kažu, ajde da vidimo zašto on to ne vidi. Da li ne umete da se prezentujete? Da li ne umete da prodate svoje usluge i svoja znanja? Da li ne tražite? Ova druga strana vidi da dobija sve, super, meni lepo, dobijam sve. Znači, uvek je, kako kažu, za tango je potrebno dvoje. Znači, i druga strana radi nešto što, kako bih rekao, dovodi u tu situaciju. I meni nije jasno, eto, tako bih to rekao, zbog čega ljudi taj impuls, kako bih rekao, da nisu zadovoljni, ne preokrenu na to da traže rešenja, nego u stvari to im bude početna i poslednja tačka svega što preduzmu. Znači, oni imaju objašnjenje, dobiju kompletno sebi, daju objašnjenje zašto je njima loše i zašto nisu zadovoljni, ali ne kažu šta ja mogu tu da uradim, šta mogu da popravim. U krajnjoj liniji možete i da promenite i firmu i okolnosti i tako dalje,
i da pokušate da pravite neke drugačije odnose. To je barem većini dostupno. Kada govorimo o tom našem mentalitetu, to sam htjela da vas pitam, da mi objasnite, ali ima kod nas taj sindrom žrtve, da nekada možda nam je lakše da idemo linijom manjeg otpora i da ne menjamo ništa, možda su nas tako i okolnosti navikle da nam je uvek loše, da smo prosto da i ne izlazimo iz te zone komfora jer smo navikli da je takva situacija. Ja bih rekao da je to najčešći princip kako se sa tom situacijom generalno ljudi suočavaju. Zašto je to tako? Ja sam opet ekonomista, ja mogu kažem da to primećujem u poslu. Neki psiholog ili ljudi tih struka bi mogli više objasniti odakle taj koren i kako se to menja, ali znam da se to jako teško menja. To nije ono, kako bih rekao, vi sad to vidite i promenite se za sat vremena. Na tome treba raditi. Znači, to su neki naši programi na koje smo naviknuti u porodici, uglavnom u porodici. Dodao bih uz ovu temu da vrlo često mi na poslu dolazimo ili susrećemo se sa autoritetima koji su, pokaže se na kraju, najsličniji onim autoritetima iz kuće, odnosno iz porodice, s kojima smo nekako prvi, kada smo se rodili, uspostavili taj odnos. I vrlo često, opet sam to nekako uočio, jedan obrazac, da oni koji su imali stroge figure u kući, nekako tim putem i nastave i takve dobiju ili pronađu neki zakon privlačenja tu postoji i opet oni koji su stručni to bi znali da opišu, ali nepogrešivo opet dođu do takve osobe koja će im nekako potvrditi taj njihov sistem kako se prema autoritetima treba ponašati. I opet kažem, nije dobro ako je taj odnos, ako u tom odnosu ima previše straha, ako ima nepoštovanja, ako vas neko, ako manipuliše sa vama, što ima mnogo opet od strane onih koji su šefovi, poslodavci, tako da vi u stvari na tim stvarima treba raditi. Kako da vi u stvari shvatite neke vaše mehanizme koji su možda i pogrešni, napravljeni su na pogrešan način, kako da ih promenite. Taj deo je težak i onda, kako bih rekao, najlakše reći pa on je šef je ovakav i onakav, jer dokle god to kažete, onda ne morate na sebi ništa da radite ni da menjate. Dakle, odgovornost dosta ima uticaja. Nešto što je popularno danas kao tema je taj brend poslodavca i znamo koliko utiče to šta ljudi pričaju o vama posle 5. Mene zanima iz vašeg iskustva i kao poslovnog mentora i šta vas ljudi inače često pitaju ili na šta vam se žale, koje sve posljedice može da ima po brend, po poslodavca, pa i uopšte po tržište kada je onako loša komunikacija u timu ili kad postoji baš taj jaz koji je jasan između zaposlenih i radnika. Koliko sve to utiče na dalje poslovanje? Pre nekoliko meseci bio sam u jednom tržnom centru i jedan od restorana koji imaju, kako bih rekao, gde su osoblje, ono kako bih rekao, vidljivo i vidite kako se sve pravi i kuvaju i tako dalje. I ja stojim na kasi, a devojka koja me uslužuje u isto vreme komunicira s kolegom iza i ja slušam njihove razgovore gde su oni izrazito nezadovoljni, ne mogu se sjetiti šta je bilo, ali recimo da im je nešto, neka smena ili da neki kolega nije uradio ono što im je rečeno i oni pričaju i ogovaraju i šefa i firmu i nezadovoljni su i onako vidite da i ja dobijam moju hranu od, kako bih rekao, stiže mi u tom. Mislim, kad sam dobio, imao sam utisak da je ta hrana, kako bih rekao, onako posuta tim nezadovoljstvom
znači da ima ukus nezadovoljstva. I nisam mogao, i dok sam jeo, da izbacim, kako bih rekao, kao da je, ajde kažem, onako kontaminirana i ta hrana i usluga. I ja lično više u taj prostor nisam išao, ali mnogo puta i kao potrošač sam se suočio sa time da uđete u prostor i da vidite da je atmosfera loša, da je energija loša i naravno da to utiče na biznis. I kada, ajde kažem, poslodavci ili kada im se to objasni, da onako kako je njima u firmi, tako će i da budu njihovi proizvodi i usluge, odnosno ako su nezadovoljni, ti proizvodi i usluge će biti opet obeleženi tim nezadovoljstvom i da pre svega traže i da komuniciraju s njima, da vide šta je ako postoji problem, da ga rešavaju, pre svega zato što je to i njima u interesu. Tamo gde postoji ajde kažem onako harmonija, nije to sad ono kako bih rekao da nema konflikta, može da bude konflikta i treba i da bude konflikta, različiti ljudi različito razmišljaju, iz konflikta dolaze i nove ideje, nova rešenja, ali samo je pitanje da li su to konstruktivni ili destruktivni konflikti, da li primate osobu koja, kako bih rekao, koja ima sklonosti da razori jedan tim svojim načinom ponašanja i tako dalje, morate da pazite na te stvari, jer vi, ako ste vlasnik biznisa, napravili ste biznis da bi zaradili, odnosno da bi od toga profitirali. Naravno, da. Zaposleni su ključni deo toga kakav će taj vaš poslovni uspeh biti. I mnogi ga, kako bih rekao, kako se ono širi firma, sve više se odvajaju od toga kako klijenti percipiraju taj brand. I naravno, onda se začude kada na društvenim mrežama ste jeli nešto izađe na videlo, a Bogu hvala, eto, te društvene mreže su pomogle da te stvari, da se vide. Znači, i kroz komentare i kroz, ima nekada i neistinitih i preteranih, ali ako je da kažem onako, ako ima mnogo komentara, male su šanse da su baš svi da su spinovani, što mi kažemo. Da. Kažu ekonomisti da smo svedoci jedne nove revolucije, a to je da radnici konačno stavljaju zdravlje na prvo mesto, da počinju da biraju oni uslove, a ne poslodavci, i da je sve teže naći dobrog radnika samim tim što ne samo zadržati ga, nego se menja i samo tržište i zanimanja kao takva. Pa imamo sada situaciju da se monteru koji je u kompaniji za proizvodnju nameštaja i da mu se obezbedi finansijski savjetnik i psiholog, praktično sva ta neka benefiti koji su ranije bili možda baš u kompanijama koje to sebi mogu da priušte, sada se već to podrazumeva. Šta vi mislite, kako sve to utiče na radnike, a kako na poslodavce? Da li možda, prema vašem mišljenju, kako danas zadržati dobrog radnika kada imamo svu tu situaciju? I promenu plate, naravno, i one su se pomerile. Da, uzdahnem sad kad treba odgovorim. Ovo je jedna opet, ono kako bih rekao, kompleksna tema sa više aspekata i mnogo je složeno danas, da kažem onako, govoriti na tu temu. Ja sam pre nekoliko nedelja napisao post na blogu gde sam prošao kroz centar grada Beograda i slikao izloge raznih radnji koje su skoro na svakoj ili svakoj drugoj je pisalo potrebni radnici, nekad i sa znakom uzvika, ono u smislu hitno, neki su ispisane plate i tako da. I onda sam u stvari pokrenuo i tu diskusiju na blogu o čemu se tu radi, šta je sad tu pitanju, zbog čega sve to, zbog čega neki poslodavci imaju naravno problema. Postoji jedna stvar koja čini mi se da nije ispraćena ili nije notirana na tržištu, to je da završetkom pandemije i ono što smo prošli, mnogi ljudi su se
navikli ili osjetili, tako da kažem, onako zadovoljstvo rada od kuće. Ali ne samo rad od kuće, dobro, firme neke će i ostaviti tu vrstu rada, ali sada ste postali, ljudi su shvatili da mogu da rade od kuće i za poslodavce u inostranstvu. Tako je. Pretpostavljam da i u svojoj okolini među kolegama iz struke sada postoji mogućnost, on ne mora samo da radi za poslodavca ovde. Postali smo konkurentni za globalno tržište. Postali smo konkurentni sa globalnim tržištem. To je ono, da kažem ovako, najveća promjena koju čini mi se onako retko ko shvata ozbiljno i koliko je u suštini važna. To znači da vi, ako to sam baš i napisao, da zaposleni u Vlasotincu ili nekom malom mestu, zašto kažem Vlasotince, recimo zato što je tamo možda niži standard, tamo poslodavci mogu manje plate da isplate i sad ako vi imate jedan deo te zajednice koja radi za nekog stranca i dobija 10 puta više novca nego što bi dobila za platu u pekari, u nekoj firmi, administrativno, kako god, on se pita kao zašto bih to radio, a oni ostaju bez radne snage. Oni ne mogu da plate više nego što im nekako i potrošači i standard dozvoljava. Ekonomija ima te, kako bih rekao, kažu tržište sve, slobodno tržište sve to rešava. Vidjet ćemo kako će rešavati, ali je to dovelo do toga da jedan deo zaposlenih, pa rekao bih, dobija jedno samopouzdanje i samouverenost koju koriste, tako da kažem, onako malo i da prebace poslodavcima, aha, evo sad vidite, okrenulo se nekako ta piramida. Na što ja kažem, nemojte se ni previše navići, jer ta piramida se opet okrene i mislim da i dolazi to vreme da taj balon, kako god ga nazvali, tog i rasta i svega u izobilju može jednom da stane. U tom trenutku opet se menja postavka, tako da možda ćemo doći do toga da opet poslodavci diktiraju uslove za... Da, diktiraju. I bude tako. Tako da spremite se za jednu i za drugu opciju. Malo pre ste ispričali jedan dobar primer kada je reč o odnosu radnik-poslodavac i uopšte usluga. Da li imate možda još neki da podelite sa našim gledalcima, a koji se tiče tog odnosa u hijerarhiji između nadređenih i, hajde da kažemo, zaposlenih? Pa možda ne anegdote. Nego su istinite zapravo priče. Da, u stvari to su, ja ih zovem nekako poučne priče koje imaju, iz kojih i ja naučim. Ja sam jedan tragač i sakupljač tih sjajnih priča iz kojih mogu ljudi da nauče kako nešto treba ili kako bi mogli da urade. Kako bi mogli da se postave, da. Imam uvijek jedna od mojih omiljenih je od poslodavca koji jedan stariji čovek, i dan danas postoji, ja sam s njim bio sam povezan, bio je poslovni partner moje kompanije gdje sam ja bio direktor i to je jedan čovek koji je napravio svoje bogatstvo, može se reći, bez ikakve škole. Znači, 8 razreda osnovne škole ima, ali je pokrenuo biznis i tom svojom, kako bih rekao, zdravom pameću i onom mudrošću koju je stekao kroz život, on je napravio jednu zavidno uspešnu kompaniju. I dogodilo se to na otvaranju njegovog jednog distributivnog centra. Znači, on je velika investicija koja je značajna bila za njega i za njegovu firma je trgovačka, trgovinska. I svi smo se, naravno, on je napravio otvaranje i tu su došli i svi njegovi kupci, dobavljači i tako dalje, naravno i zaposleni.
I tokom tog slavlja ja primetim da su njegovi zaposleni veseli, oni igraju, pevaju, kao da su oni otvorili. I ja sad, pošto ih i znam da sarađujemo i znam ih sve, nekako mi to bilo zanimljivo. Pitam, kad smo šetali, dok nam je on pokazivao šta je sve sagrađeno, znači investicija od nekoliko miliona evra, to nije mala bila investicija, i pitam ga kako si uspeo, kako bih rekao, da ovako ljude, znam da su prethodno veče celu noć radili da bi sve pripremili i tako dalje, vidim ih onako kao, pa kaže, vidi, ja sam juče isplatio njima još jednu platu. Svi su dobili jednu platu više. Ja ga pitam, zbog čega, mislim, šta je? Pa kaže, nije dobro, kaže, kad nešto napraviš veliko, da se samo ti, da samo tebi bude to važno i lepo. Kaže, ne košta me na sav taj novac koji sam uložio, najmanje me košta da dodam još malo iznosa i da i oni uživaju, da oni imaju utisak da je to nešto i njihovo. I tu to ne čujete od, kako bih rekao, od menadžera koji završe, što kaže, onako neke doktorate. Visoke škole, znači jedna zdrava logika i koja je potkrepljena, kako bih rekao, i to je i njemu bilo naravno u interesu. I eto, tako se u stvari, tako se dolazi, tako se i ti problemi rešavaju. Tako što budete u cipelama one druge osobe, znači i ako ste zaposleni, razmišljate kako je onoj drugoj osobi i sa njegovog vidika, a s druge strane, ako ste poslodavac, stanete u cipele tog zaposlenog. Oni koji umeju to da, tako da kažem, da rade i da vide stvari iz tuđih cipela, mnogo donose i, da kažem, onako zdravije i bolje poslovne odluke. Oni koji su, što kažu, onako ušančeni u svom svetu, oni, rekao bih, imaju više i problema. Lepo ste to rekli i baš je lepa priča za kraj. Čak ste i načeli mi to, htjela sam da vas pitam za kraj, da nam date 3 ili 5 savjeta koliko ih imate i za poslodavci i za radnike, kako da komuniciraju, kako da što bolje provedu to. Znamo svi koliko vremena provodimo na poslu, bude to većina našeg života i radnog i dana i svega. Da li imate konkretno da im kažete šta je do sadašnje vaše iskustvo i rad i sa jednima i sa drugima pokazalo, šta mogu da urade do sebe da bude im lakše i da bolje komuniciraju? Pa evo, pokušat ću prve 3 stvari koje bi mi pale na pamet što se tiče zaposlenih. Prvo, da ne primaju stvari lično. Mnogi poslu nekako, kad im se dogodi nešto što ne razumeju ili što im ne odgovara, oni to previše shvate lično. U poslu smo jedni i drugi zbog cilja da taj biznis donese profit, pre svega vlasniku, a da uz to on ima mogućnosti da isplati plate i da taj biznis funkcioniše kako treba. Znači, druga stvar je ovo što sam i rekao, postavite se u poziciju te druge strane i razmišljajte, kako bih rekao, koja je njegova logika, zašto je on doneo neke odluke i u krajnjoj liniji, kad stanete u njegovu poziciju, vrlo često ljudi kažu, pa ja bih isto to da sam na njegovom mestu. Pa onda nemoj trošiš vreme da se oko toga, da se prepirate i da se svađate, nego shvati da je to sa njegove tačke optimalno ispravno. I treća stvar, možda bih rekao ovo što ste i kroz priču i vi rekli, pitajte, tražite, nemojte čekati da vas se sete. Jer ako čekate da vas se sete, druga strana ponekad ima suprotan interes. Njemu je, poslodavcu, vlasniku biznisa je u interesu da dobije što bolji kvalitet za što manje novca, jer onda je profit veći. Ali ako se vi borite za sebe, ako vi ulažete u određena znanja, veštine,
kontakte. Ako vi postajete njemu ono što kažu onako šraf bez koga ne može, onda dolazi ono, kako bih rekao, bit će spremniji i da vas zadrži i da vas ne prepusti konkurenciji. S druge strane, poslodavcima, možda bih te sve sažeo u jednu stvar, poštenje se isplati. I na mnogo mesta nekako vidim poslodavci da im je jedini interes da su previše usmereni na profit. Ja i pišem i ono, kako bih rekao, i knjige o tome kako da im profit bude što veći, ali ne sme profit da kako bih rekao, da stvara njih umesto da stvaraju oni, umesto obrnuto. Tako da negde da ne izgube to poštenje u poslu, makoliko sa strane videli primere nepoštenja, iz mog iskustva, iz onoga što sam video, gledao u poslu i iz nekog svojih nekih izbora i odluka, apsolutno mogu da budem siguran da se poštenje isplati, odnosno da se nepoštenje ne isplati. Pre ili kasnije to donese neke posledice u onome zbog čega je i biznis pokrenut, to jest uspeh ili neuspeh. Hvala puno na tim savjetima i hvala, Vlado, mnogo što si bio naš gost. Nadam se da ste uživali u našem podcastu i emisiji. Vi nas gledajte na YouTube-u, pratite na Spotify, u Google i Apple platformama, takođe i u okviru businesstelegraf.rs. Da li vi želite nešto za kraj da nam kažete? Mnogo mi je bilo lepo i ovo je jedan od lepših razgovora koji smo vodili i tema koja me jako ispunjava. Svaka čast i na izboru i na svemu onome što radite. Mnogo vam hvala. Možeš eto da nam kažeš i za kraj šta se dešava u ovoj knjizi Više od igre. Šta je za vas više od igre? Pa to je ono u stvari, to je ta biznis i igre. Ja stalno to nekako spominjem i u knjigama. Biznis je jedna igra za odrasle ljude.